Evo viš ovo, ali ovo meni je čovjek koji drži uzgajalište, on je meni to pre par godina reka, njima je došlo svima da moraju maknuti ove stiropole i promijeniti ove te bove, staviti plastiku. Među ljudi, do dan danas niko ništa. Evo viš šta je ovo. A da ne govorim tamo isto i brodovi napušteni, evo sad je potopija se, nafta teče, niko ništa, niti iko dolazi, nikoga nije brige i jajče. Jer oni u gradu, u župani svi, oni zato znaju i to sve. I ljudi su dolazili, što održaju luke, lučice i rekao da se to treba maknuti. Međutim, niko. Evo ima 5-6 godina do toga, niko ništa. Ovi što su došli sad novi, oni lijepo radu po propisu, stavljaju te bove plastične koje ne smetaju ništa, a ovaj stiropor stoji i dalje i ovo, kad se on rubinja, gledaj šta je ovo. Gdje će to sad? Ko će to sad? Da kajemo, a šta? Uništajemo sami sebe i gotovo. A niko ne vodi računa, umre radi stvar. Da ga je volja i to je to. Sada ga čovjek upali motor, potegne dolje za tobu pumpa, mora doći do dobra ga, aj ti onda. Kako su ljudi bogati, pa moraju to popravljati. Hajde, dobro. Rekla, oni se moraju to promijeniti, sve kaj odmi smo rok, 3 godine kaj moramo maknuti sve ove stilop. Ti su svađati ima kad dođe brodica malo, ono staje robiti, da. Samo sudske troške. 200 kuna, sudske troške.